I ja sam u Papue. Ja sam u Papue. A kaj ti mene s tim rupom govnom od auta? Kaj se ti do mene? Pravi me pokušava prosignuti. Ali on je toliko glup da ne zna da je ovaj auto toliko brutalno potegne nakon zavoja. Ovaj Paf može cuclat. Ovaj ruf može cuclat nakon zavoja moga. Isus te, kako ga potegne u pičku mater. Aj, sad reci, nisam te baš čuo. Ma ništa, nije bilo. A ne, nešto prekidim, ali dobro, ne veze. Da, tak si ti men. Ali ima kakvih popusa danas, nema niš, a? Mislim, ima popusta. Osim onih auta i to znamo. I na oružju ima popust. I na oružju. I na oružju ima popust. Na property nema popust. Na Dynasty 8 nema popust. Na Warstoku. Kako nema Dynasty 8, kaj nema za office ono? Ne, nije, ništa nije na popustu. Pres, pogledaj se, očin, ne sediš na koji ured. Pa gdje sam, otišao sam, sve sam vidio. Valkyrie je na popustu. Liberator je na popustu. To znam. Liberator. Zihar, pa to je onda Halloween auto kad smo gledali. Liberator na popustu, Dubsta je na popustu, pička je materna, a ja je kupio prije, dobro, ne znam. Legendary-u, kuću Drage na popustu, Anis R7B na popustu, X80 je na popustu, Albany Roosevelt Valor je na popustu, T20 je na popustu. T20, koliko dođe? Dođe 1.540.000. Isus ti, a koliko došao prije? 2.200.000. Mislim, faka su ga popustili, jeventije, pa to. Onda mandati Furore GT, onda Zentorno, onda Turismo R. Koliko je Zentorno? 300.000 sigurno je. 507. Ziher ono, pa dobro su ga spustili. I kada sam ovo vidio? Čekaj, nešto na kraju. Onaj Buffalo, ne, nije Buffalo. Kako se zove taj auto? E, Banshee. Banshee, da, Banshee je na popustu. I to pazi, koliko piše, 73.000 je. Pa da. Što će San Andreasa, niš ne vidim da je na popustu. Kako nije? Elitas. Luxor Deluxe je na popustu. Ziher, koliko, 5.000? Kako je 5.000? Pa koliko je na popustu? 7 miliona sa košta. Ziher, onda su ga za 3 miliona pustili je. Da. Besara je na popustu. Koliko dođe? 805.000, ali već imaš. Jebemo mater. A ja ga kupi za puno cijenu. Na pleci 3 u pičku. Speeder je na popustu. I to je to. Samo speeder je na popustu. Mislim, speeder je jebe motor. Nemam šta. Brod, ne motor. Da, brod. I da, to je to. Da, sad čitam da se na oružje isto neki popusti, ono. I da, Banshee i Deklis Voodoo je ovoga na Benji na popustu. A mislim, znači,
Declis vodu mi stave na popust koji košta 5.500 i sad su ga stavili na popust 3.850. Strašno. Mislim, koji su mi... a zašto taj auto stavlja na popust? Pa koji idiot po 5.500 auto dođe? Isuse Bože. A šta ćeš? Ovo je za plakat, majke. Frajeri mi stave auto na popust koji košta 5.500. Oj, glava me srbi, opako sad je. Ne znam šta je to. Kako može biti? I ja razumijem da ti imaš komentara. Faka se sjećam ko aparat za kavu je. Ičku materinu i auto. Sikar. Stvarno ima pokretljiv krov, nešto ono, da možeš skinuti i staviti. Jebeno, sad svi ima ovako krov. Ko je ono online ima onaj auto, kaj je... kaj možeš i krov i bez krova. Onaj CTC. Kako se zove? Ko ćeš jebe? Ona, kaj si rekao da je Ferrari. Šta da je Ferrari? Da je Ferrari taj auto, taj na Legendariju, taj kao možeš stvara krov. Karbonizer, valjda. E, to karbonizare. Taj karbonizare je bolesan auto, piću mater. Krov je... Meni ti je Hagman ovoga... garaža za luksuz, za lijepe kaprilete. Imam 6 kabrileta i to pasti, imam Mambu, to mi je baš fini kabrilet, imam Chino, ovaj na Benio što ima što baš je fini kabrilet, Carbonizare, imam Menus Vincora onaj Cabrio, imam obaj 9F Cabrio i Benefactor Surano, to je convertible, to je Mercedes SL. Vrhovski. Vrhovski. Jebe mi ti kad popalio. Kobra. Kaj najgore ovo, evo, ovo Peugeot nema wheel spin. Oma ga pokrene u startu. A nemaš mi to raditi, jebem li ti. Da
Čekaj, ozbiljno. Da, pa to ono na story mode, ako drpiš, onda imaš rokalice i spike stripove, možeš postavljati sve živosti. Da. To je na auto. Zigrao sam treći, je. Kaj je sad Peugeot, pa zašto mi to radiš? Pa zašto ga sad tu jedeš? Malo ga zavio jebe. To jest jebe me. Uvijek da ovo treći krug. A daj se maknem s tim šugarim Aston Martinom. Da, kad je sigurno vani, kad je ova vlaga i onda klizi. E, super, hvala ti kad si mi dao oslonace. Super si mi zid. Aj, jevim ti mater, pičko. Koliko će to zva... Dobre. Bitno da sam ja prvo mjesto. Zikar roof. Zikar da sam prešao taj challenge.